Kao mali, nosio sam naočale i svi su me ismijavali, jer sam se po tome razlikovao. Ali istina je, svi smo mi različiti. Ali, šta to znači biti različit? To ne treba biti ništa negativno, jer svi smo mi posebni na svoj način. Neko je bolji u sportu, neko je bolji u nauci. Nekome je lakše ide biologija, nekome informatika. Svi mi imamo svoje prednosti i svi imamo svoje mane. Ali neovisno od toga koliko su te mane vidljive, mi se ne trebamo međusobno ograničavati. Jer na kraju dana, iako smo svi različiti, u isto vrijeme svi smo jednaki. Jer svi smo mi ljudi, a ja sam ograničen samo tvojim stavom. Svi smo mi jednaki. Nismo!